Grüß euch alle, wieder eine Vorstellung auf dem HD Agro-Kanal und wieder eine Besonderheit. Ein Traktor 68 Jahre alt, ein Steyr T84i. Crko sam. Znači, dupla zanimljivost na današnjem predstavljanju. Duplo zato što sa jedne strane ovakav old-timer još nisam snimao, ali vidjet ćete u stvari u kakvom je stanju, tako da morao sam to da uradim. A druga stvar, ovaj traktor je na prodaju, tako da ujedno ćemo uraditi jednu provjeru polovnjaka, tako da idemo. Idemo onda neke osnovne karakteristike. Za početak bi naveo da ima više modela, varijanti što se tiče ovog traktora. Ovo je konkretno T84E, a ima još T84, T84A, T84S, tako da je i meni bilo malo komplikovano da nađem tačne podatke, ali u suštini našao sam. Dužina je 255 cm, širina je 160 cm, visina je 151 cm, a težina ovog traktora je 1220 kg. Evo vidite dimenzije guma, zadnje je 11.228, prednje 5,5, 16, tako da sve u svemu je jedan jako lagan traktor. Eto, pre 60-70 godina ovako su nekako krenuli, krenuli su možda nešto ranije, ali u suštini u ovo vreme, evo vidite kakve su dimenzije, kakvi su kapaciteti bili u pitanju. Evo u ovom modeljku još da navedem da je znači pogon samo na zadnjim točkovima, kočnice su mehaničke na zadnjim točkovima, hidrolika, znači oko 600 kg je kapacitet, 600, možda nešto više može da digne, može i do 900, ali ipak lagan traktor je u pitanju, pa da ostanemo pri tome da je 600. Rezervoar 28-29 litara, prosječna potrošnja pa do između 1,5 i 2 litre na sat vremena u radu, znači u radu pod opterećenjem. Što se tiče motora, evo malo pre sam pomenuo tu nisku potrošnju. Znači motor je Steyr 113A, VD 113A, 1330 kubnih santimetara, jednocilindrični vodeno hladnjeni motor. Evo vidite kako to izgleda s ove strane. Ovom je pumpa za hidrauliku, alternator, anlaser, uljni filter za vazduh, hladnjak del tamo napred. Još dve zanimljivosti što se tiče motora. Prvi je, gledajte da je moj brojač radni sati. Evo ga, ne znam kako se vidi. Znači tu broji radne sate,
A druga stvar, filter za ulje. Ja nisam navodio pošto ni nema. Faktički. Onako da se menja, to nema. Nego ovdje vam je neki filter za ulje. Neki limovi sabijeni jedno uz drugu. I ulje pod pritiskom prolazi između limova. I tu se čisti. Kroz taj zazor prolazi samo ulje, prljavština ne prolazi. I eventualno prljavština se očeše nekako od tih limova i tu ispada, tu se skuplja u neku posudu. Znači ne menja se filter, znači večit filter. Tako da, veoma zanimljivo. Kada je menjač u pitanju, evo tu je jedna šema, ne znam da li se vidi. Znači 4 brzine napred i 4 nazad, znači imate u stvari 4 brzine napred i 1 nazad, znači samo jedna palica za te brzine, znači nemate reduktor i imate ovu palicu, ovu tu, to vam je kao da okrenete sve te brzine, znači reverzer, znači ono što onda ćete imati kada okrenete 4, imat ćete 4 nazad, 1 napred, znači veoma zanimljivo već u tim godinama da su to tako napravili. Znači skroz jednostavno, nemamo apsolutno dalje nikakve teme što je vezano za menjače. Ajde vidimo kako će se ja tu popeti. Evo tu sam nisam u kabini nego na traktoru Steyr T84E. Aj brzo da pređemo komande, vidio se malo skučeno, mjesto skučeno je. Ne može sedište više da se pomeri nazad, tako je dosta teško se popeti, ali ok, može. Ajde pređemo brzo komande. Znači tu sa desne strane dole ručna kočnica, onda poluga za uključivanje i isključivanje kardana, poluga, ono što sam malo pre rekao, reverzer, napred, nazad, da se menjaju brzine. Ovdje vam je gas, ovdje kočnica, levi i desni točak, kočnica, ovo vam je za uključivanje i isključivanje. Tu može da se namontira kosa, to ću pokazati posle, pa i da se za uključivanje i isključivanje obrtanja za kosu. Tu se uključuje menjač, sam rekao, tu u sredini. Evo ga kvačilo. Sa leve strane dizanje i spuštanje hidraulike. I nema, ima tu još jedna papučica, blokada diferencijala. Tako da to je to što se tiče komande. Ajde sad da vidimo komandnu tablu. Ručni gas, kazaljka ili sad za pritisak ulja, ovo vam je svetlo, s ovim se pali traktor, kad date kontakt onda se s ovim pali, ovo je žmigavac i to je to, znači nema broja obrtaja, ovo je sirena i to je to, nema broja obrtaja, nema nikakve više kazaljki. Znači, skroz je jednostavno i ja mislim i dovoljno u to vreme. Ja, tako je izgledalo 56. kad su pravili ovaj traktor. Danas to ovako izgleda. Steyr 6250 Terus. Vidite ovo. Evo, ovo je već. Ovdje nema dalje. Tako da bi stigli dotle morate krenuti odavde, jel tako? I posle 70, nepunih 70 godina vidjeli ste razliku. Idemo dalje. Što se tiče eksploatacije, pa ovaj traktor je pre svega sad već za muzeje, za izložbe, za susrete oldtimera, ali ajde da navedemo neke stvari. Znači rekli smo 18 konjskih snaga, potrošnja u radu do 2 litre dizela na sat, tako da jako mala potrošnja, ali ne može se nešto pretjerano opteretiti zbog samo 18 konjskih snaga. Inače, rekli smo, hidraulika može
da digne, pa recimo 600 kg, može i više da digne, ali zbog težine traktora nije preporučljivo. Ja tako, malo pre sam rekao kosu, evo tu se montira, novo se priključuje da se vrti, jel tako? Nove šrafove se montira i na onaj otvor se montira. Tako da na par mjesta tu treba priključiti i onda bočno imate tu kosu i to je za košenje trave. Plug, 18 konjskih snaga, šta može onda? Zahvat, jednobrazni plug, neki mali, do 20 cm radnog zahvata. Znači, pa više za bašte i za voćnjake, uzak traktor, i za to je super. Tako da, uski točkovi, nizak traktor, ili tako, više za voćnjake, evo nešto u tom fazonu. Tako da, ne bi tu sad dalje nabrajao neke eksploatacione karakteristike. Sad, neću onako pričati o nekim cenama ko što obično pričam kada su u traktoru pitanje koliko košta održavanje i te stvari, nego sad ću pričati o tome da se ovaj traktor prodaje, teška srca vlasnik prodaje. Cena je 3353 eura i ova cena je, recimo na zapadu, do 10.000 eura idu ovakvi traktori sigurno, pošto je kompletno restauriran i kompletno je funkcionalan. Znači, nema milimetra na njemu, što ne bi bilo u redu. Gledajte, nove gume, ne korištene, malte ne, samo gume koštaju oko 1000 eura, komplet sve. Vidjeli ste tokom ovog snimka i stanje kompletnog traktora. Znači nema, evo, novo sedište. Evo vidite nazad. Ne znam šta bi tu još mogu da vam pokažem, šta bi vas interesovalo, pitajte ako vas nešto interesuje. Tako da, ofarban komplet, kažem. Tako da, veoma zanimljiv primjerak. Nisam siguran, u stvari ne vjerujem da ima bolje očuvan i bolje sređen primjerak tu u Srbiji. I evo ga, to bi bio to predstavljanje ovog oldtimera. Nadam se da vam se dopada. Ovo je bilo novost za mene, a i na mom kanalu. Tako da imam još neke planove što se tiče ovih oldtimera, ali to još ne znam tačno kako će biti, ali uskoro će biti. Tako da, auf Wiedersehen!